Je li ta stvar uvek na njenom ramenu? Želim da mi spremite ovakvu tortu. To je prelako za mene. Treba mi brašno i mleko. Sad ću razbiti 2 jaja. Dalje treba maslac, šećer i to sve dobro promešati. Ispalo je odlično testo, jel da, Sreda? Stvar, deluj. Prvo mi daj brašno. Da, učini ju. Zatim sipaj mleko. A onda razbij 2 jaja. A da, još treba šećer. A sad to sve dobro treba promešati. A ja ću dodati nešto od sebe. Da, tako je definitivno mnogo bolje. Bravo, stvar. Što? Ruka je sve spremila za nju. U redu, Ben. Saberi se. Moraš da spremaš. Uzet ću mafine. Napravit ću prvi sloj od njih. Zatim ću dodati šlag. I još jedan sloj od mafina. I što više šlaga. Divno. Jao, šta to ruka radi? Moja torta je skoro spremna. O, gde je stvar? Jel je video neko? Dobro, nema veze. Naći će se. Skinut ću višak. Pa barem to mi je stvar pripremila. Malo ovde, malo tamo. I pravi mozak je spreman. Jel ti se sviđa, Betty? Da, naravno. Strašno. Okej, torta sama sebe neće napraviti, a vreme je da napravim drugi sprat. Namazat ću tortu kremom, a zatim ću ga izravnjati lopaticom. Ovako. Mislim da torti nedostaje ukras. Sada ću to popraviti. Kalupe ću premazati mlečnom čokoladom, a da bi se brže stvrdnula, koristit ću azot. Sada ide čokoladni krem. I naravno orasi. Par pokreta četkicom i napravila sam pravi M&M's. Velike bombone stavit ću ovdje, a male ću sipati gore. O da, moja torta je spremna. Nadmašila sam sebe, jel da, Sreda? Previše slatko, ja ću dodati krv. Što više krvi. I naravno, stavit ću oči. Da, tako je bolje. Paige voli dugu, tako da ću dodati nju. Odlična torta. Wow, Sreda. Ej, tvoja torta kao da je živa. Naravno da je živa. To je mozak. Hajde već da probamo. O, to je velika M&M's torta. Je li to mozak? Ajoj, probat ću prvo Benovu tortu. Pa to je samo šlag i kolači. Ukusno je, ali ne liči na tortu. Okej, sad ću probati tortu kuvara. Wow, kakva velika bombona. O, ludo je ukusna. Sad ću probati samu tortu. Jao, torta je još ukusnija. Pa izgleda da je vreme da probam tortu Srede. Nadam se da to nije prava krv. Čekajte. Pa to je sirup od jagoda. A to su žele oči sa punjenjem. Veoma ukusno. Wow! I torta je mnogo ukusna. Sreda, to je pobjeda. Ne mogu da se odvojimo torte. Što, Sreda? Obožavam ovu tortu. Čekajte, da li se to pomera? Je li to ruka? U pomoć! Popala mi se na glavu. Skinite je sa mene. Evo gde si stvar. Pa šta je tamo? Da, dobro je. Može i tako. Želim pastu. Misliš rezance? To može čak i dete napraviti.
Postoje instant nudle. Otvorit ću poklopac. Sipat ću začine i uključiti čajnik. To je to. A šta je kod... Kakav užas! Sipala je gadne larve na tanjir. Sreda, sumnjam da će se Paige svidjeti to. Daj bolje da bacim to. Jao, tako ste nežni. Okej, spremit ću joj pastu. Samo ću dodati vodu i malo crvene boje u žele. Ovako. Sad mešamo. A sad će mi pomoći moje makaze. I seći ću višak sa slamka u čaši. I sipati testo tamo. Sad treba razdvojiti oreo kolači. Dok niko ne vidi, poješću punjenje. Baš je ukusno. Sad ću izmrviti ovaj keks. A na vrh ću staviti žele larve. Špagete su spremne. Svaka mi čast. Sreda, to je baš u tvom stilu. A ja ću spremiti domaću pastu. Odlično. Sad je treba skuvati. To je previše komplikovano. Gotove nudle se mogu preliti kipućom vodom i to je to. Sad zatvaram poklopac. Rekao sam zatvaram poklopac. Hej, ne zatvara se. Tačno, smislio sam. Sad ću otopiti poklopac uz pomoć pegle. Onda će se zalepiti. Uči od mene, Betty. Nikad u životu. O, moje špagete su se zaskuvale. Sad ću ih ispržiti u fritezi. Jao, divno. Narendat ću malo sira. I stavit ću paradajz za ukras. O da, svaka mi čast. Moja pasta nije ništa gora. Sad ću je otvoriti. Prokletstvo. Ne mogu da otvorim. Šta da radim? Tačno. Zalepit ću slamku žvakom. Tako je čak izgodnije. To je to. Moje jelo je spremno. I naša isto. Oho, koliko svega. Probat ću prvo najbezbednije jelo. Jo, ova pasta je previše tvrda. Jao, špageti su suvi. Ne, ni nešto. Fuj. Jesu to larve u zemlji? O, valjda nisu žive. Dobro, probat ću. Hajde, Paige, možeš ti to? Čekajte, pa to je žele i oreo. To je mnogo ukusno. Okej, a šta je Ben spremio? Viljuška neće biti potrebna, a verovatno treba probušiti poklopac slamkom. Fuj, to je stara žvaka. Dobro, probat ću. To nije loše. Da, sviđa mi se. Ben, pobedio si. Mnogo mi se dopalo tvoje jelo. Ozbiljno? Ja sam pobedio? O da, eto kako se to radi. Jao, izvini. Pa šta sad? Ovako, gledajte, želim čokoladne kolače. Lako, ovdje nema šta da se sprema. Samo ih treba izvaditi iz kutije. To je to. Poješću i ja jedan kolač. Ekstra. A šta rade ostali? Ovaj put neću izgubiti. Uzet ću brašno i mleko. Onda 2 jajeta. I sve to ću dobro promešati. A sad treba razvaljati testo. Volim da radim to. Dobro što sam ponela svoju omiljenu oklagiju. A sad ću oblikovati svoje buduće kolače. Neka bude nekoliko oblika. Jao, izgleda prelepo.
Sreda, šta je to? To je giljotina za testo. Moram ga iseći na komade. A sada ću napraviti oblik prstiju. I naravno, treba napraviti nokat. Stavljam te na pleh. A sada pravim glazuru od šećera, vode i naravno jestive boje. To je to. Mešam. I sad mažem sve prste. To je to. A vreme je da ih ispečem. Uključujem. 3, 2, 1. O, da. Sve je spremno. Kako ti se sviđa moji jelobeti? To je baš neobično. Moji kolači su također spremni. Sad ih treba prekriti čokoladom. Imam toliko boje čokolade koliko je oblika. Ostaje mi samo da sve poređam jedan na drugi i moj slatki hamburger je spreman. Pogledajte kako je dobar. Tako ste spore, ja sam već odavno završio. O ne, gde su nestali svi kolači? Šta da radim? Sve sam pojeo. Imam ideju. Napravit ću tostove. Uzet ću pastu od bele čokolade. Jao, kako lepo miriše. Jao. O ne, tostovi su izgoreli. U redu, nema veze. Svejedno ću ih namazati čokoladom i spojiti. Moj oreo kolač je spreman. Jao, oblik nije taj. Ok, poješću višak. Da, tako je bolje. Ovo je gadno, čak i meni. Ok, Paige, probaj. Oho, ovaj put ste dali sve od sebe? Pa, osim Bena. Šta je to uopšte? Je li to već neko jeo? Uj, sve kaplje. A ne, hvala, neću to jesti. Šta dalje? Probat ću ove prste od veštice. Izgledaju dobro. I ukus je prelep. Da, to je baš lepo. Oduševljena sam. Ok, ostao je ovaj hamburger. Oho, koliko različitih kolača. Izgleda baš kao pravi hamburger. O, lepinja je lepa. A sad ću probati sve odjednom. O da, kako hrskavo i čokoladno. Mnogo mi se sviđa. Betty, pobjeda je tvoje. Stvarno, konačno. Baš ti hvala. Jao, kako mala porcija hubabure. A ja imam srednju porciju bombona. Wow, ovo je najveća porcija bombona od mente na svetu. Jeste vidjeli? O, šta je to? Da, ja sam dobila najmanju porciju, ali ja počinjam. To je prelepo. O, i balon se može naduvati. Cool. Pa šta? Dobro, ja sam sljedeći. Idemo. Stani, mogu li ja biti sljedeća? Molim te. Pa, dobro, pustit ću te. O, hvala, Kenny. Pa, sad ću probati. Jedva čekam. O, da. To je prelepo. Kako hladno. Izgleda da sam dobila super moć. To je ledeni dah. Super, ali postaje jako hladno. U pomoć. Ukočio sam se. Ne mogu da mrdnem. Ajoj, izgleda da sam preterala. Izvinite. Ove sirne nudle su tako male. Kakva šteta. Ashley je imala više sreće. Tako je. I baš mi je drago zbog toga. Oho, ne mogu da verujem.
da li će on jesti svoje nudle? Ne znam. Počni ti. Dobro. Oh, kakav miris. Ješće nudle štapićima, kao što i treba. Što? Zašto neće? Okej, ješću ovako, baš me briga. To je jako ukusno. Devojke, sanjao sam. O Bože, to nije bio san. Dobio sam najveću porciju nudla. Jeste vidjeli? Smiri se, imat ćeš vremena da ih pojedeš. Sad je moj red. Jedva čekam da probam. Wow, nisam očekivala da će mi se toliko dopasti. Ovo je ekstra. Hoćeš možda kečap? Ne treba mi. Sviđa mi se ukus sira. Ne želim da ga kvarim. Što? To je to? Nema više? Pa dobro, ko je dalje? Sad ja, konačno. Ma što ste tako dosadne devojke? Toliko sam srećan da želim da plešem. Za razliku od Ashley, meni nije dovoljno samo sirnog ukusa, tako da ću i ja dodati što više kečapa. O da, tako su moje nudle još ukusnije. Blago meni. Usput, ovo nije obična viduška, već je uređaj koji može brzo skupiti špagete. Da, tako je. Odlično mi ide, a druga ruka će mi pomoći da to sve stavljam u usta. O da, predobro. Ne želim da se ovo završava. O da, to je divno. Jo, izgleda da je Kenny poludeo. Izgleda. Jao. To je bilo predobro. Što li, tek sam počeo. Nisam mogao tako brzo pojesti sve. Jao, devojke, tako ste smešne. Izvinite, malo sam se zanuo. Da, to je moje, daj mi. Nadam se da nećete biti protiv da dovršim svoju porciju. Ajoj, strašno. Kako smešna kola. Da, napravljena je od želeja. Cool. To je nevjerovatno. Što? Stvarno? Kakva sreća, blago meni. Moje kola skoro da se ne vidi koliko je mala. Ali bolje išta nego ništa. Cool. Baš mi se sviđa. Uživat ću u svakom zalogaju. O da. Hej, Ashley. Skloni ruke. To je moje. Okej, ja imam još celu kolu srednje veličine. Mogu raditi sa njom sve što poželim. I već sam smislila nešto. Prvo ću je seći na 2 dela. Tako je. A zatim na male komadiće. Gledajte, to je baš cool. Sad ću probati ovu kocku. Prvi put jedem žele sa ukusom kole. To je nerealno. Jako je neobično, ali sviđa mi se. Ej, Kenny, šta radiš ovdje? Okej, shvatio sam. Da, tako ti treba. Ti si već pojeo svoju porciju, pusti sad mene da uživam. Ovo je predobro. Želim da pojedem sve to i niko me neće zaustaviti. O, da. Završila sam. Već brojim sekunde do trenutka kad ću moći da probam svoju kolu. O, da. Ovo je jako ukusno. Ne mogu da verujem. Dakle, vreme da skinem etiketu i da vidim kako to izgleda unutra. Wow, tako se smešno trese. Došla mi je super ideja. Stavit ću kolu u najveću čašu koju imam. To je bilo teško. Nema veze.
Sad ću je brzo rastopiti i pretvoriti u prelepo piće. Uradit ću to uz pomoć fena. O da, odlično mi ide. Pogledajte kako kola lepo curi. Jedva čekam da probam. Oho, ne mogu više da čekam. Moram probati malo. Tako je postalo još ukusnije. Nastavit ću da radim. Iskreno, mislila sam da će to biti brže, ali šta da se radi? Ostalo još malo, hajde, hajde. Da, gotovo. Wow. Juhu, vreme je da probam šta je ispalo. Kako je teška ova čaša. Jao, drugari. To je nevjerovatno, nemam reći. Hoćemo i mi. Hej, šta vam je? Sklonite se. Jao, nije uspjelo. Roxy, šta radiš? Vidi je kako pije. Da, to je bilo prelepo. Šta? Ne, nemojte ni misliti o tome. Baš si cicija. Ovo je najmanja porcija pucketavih bombona koju sam ikad videla. A ja sam dobio srednju porciju. Obožavam ove bombone. Šta? Da, kod mene je najveća porcija. To će biti cool. Ashley, ti si prva. Hajde. U redu. Da vidimo šta će biti od toga. Kako vam se sviđa moj mini vatromet, a? Eto, sve sam pojela. Ej, boli me. Može da paziš malo. Dobro, sad ću probati svoje bombone. Gledajte, sad će biti vatromet. Baš dobre bombone. Zadovoljan sam. Pitam se, a šta će biti ako sipam sve bombone u usta? Sad ćemo proveriti. Spremite se! Ojoj, ovo nisam planirao. Izvini, molim te. Ne, samo ne to. O ne, sve se prosulo po stolu. Bežite svi. Mamice, šta se dešava? Jesu svi živi? To je bilo moćno. Drugari, dobrodošli u izazov sa žvakom i čokoladom. Sve ove čokoladice su moje. Super! A ovo je novčić za aparat. Dakle, treba ga staviti u aparat i okrenuti ručicu. Da vidimo. A evo čokoladice. Super! Moja omiljena. Hoću što pre da je pojedem. Tako mi se sviđa ova tečna karamela. Nevjerovatno. Odmah ću probati. Da, to je prelepo. Oduševljena sam. Hoćeš mi dati malo čokolade? Pa dobro. I ja imam novčić za aparat. Samo što je moj aparat sa žvakama. Dakle, ubacit ću novčić i dobiti roze žvaku. Super, uspela sam. Žvaka je tako malo. Pa dobro. Dakle, sad ću je prožvačiti i pokušati da napravim balon. Da vidimo. Wow, bio je tako veliki da je pukao. Maggie, hoćeš možda žvaku? Šta? Neka hvala. Ja hoću još čokolade, ali nemam više para. A bez novčića nema šanse da dobijem čokoladu. Ništa ne pomaže. Jao, ispljunula žvaku na sto. Čekajte, izgleda da znam kako da napravim novčić. Napravit ću ga od ove žvake i zalediti. Tako je. Da, odlično, novčić je postao tvrd. Sad ga treba staviti u aparat. Juhu, moj plan je uspeo, svaka mi čast. Kako sam pametna.
Što? I meni se jede još žvaka? Sad ću potresti aparat. Skinuo mi se poklopac. A to znači da mogu samo sipati sve žvake na sto. Wow, koliko ih ima! Nevjerovatno! Sad je to sve moje. Mogu jesti koliko god hoću. Opet mi je došla genijalna ideja. A šta ako? Ne, Lilijana mi sigurno neće dati. Dobro, onda ću ja skinuti poklopac. Kako ona to uradila? Ja ne mogu. Sad ću napraviti najveći balon. Tako je brzo pukao. Ha, sva si lepljiva. Uzet ću malo sa tvog nosa. Stavit ću je na ruku i skinuti poklopac. Da, uspela sam. Sada i ja mogu pojesti sve svoje čokoladice. Jedva čekam. A ja želim da napravim još veći balon. Gledajte. O, da, predobro. Svaka mi čast. Šta se dešava? O ne, napada me veliki balon. Moram da se branim. Napravila sam mač i štit od čokolade. Da, probušila sam ovaj balon. Ha. Ali sad je sve lepljivo. I moje čokoladice isto. A ukus nije loš. Sviđa mi se. O, to su čokoladne patike. Super, a šta je kod Lilijane? I kod mene su patike, samo od žvake. I izgledaju zanimljivo. Ove pertle su kao prave, samo se dobro razvlače. Dakle, mogu otkinuti pače od patike i probati. Baš me zanima kakav je ukus. Wow, to je predobro, sviđa mi se. Ups, balon je pukao i isprljao Megi. Šta je to? Pa dobro, čeka me moja čokolada. Odmah ću je probati. Dakle, uzet ću uložak iz patike. Tako je, Bela. Pitam se kakav je ukus. O, da, to je Bela čokolada. Prelepa je. Kako ukusnu čokoladu ima? Hoće mi dati da probam? To je bilo predobro. Moram obrisati ruke. Da, tako je dobro. Ej, Megi, prestani. Dobro, čeka me moja roza patika. Jedva čekam da je probam. Sad ću zagristi. Wow, kako je to ukusno. Da, ne mogu da se odvojim. Predobro. A sada mogu napraviti balon. Super! Jao, kako me nervira ovi baloni. Dobro, nastavit ću da jedem svoju čokoladu. O, čekajte, pa to je Oreo, a moj omiljeni kolač. Probat ću još i pertle. O, da, divno. A meni je ostala samo jedna kuglica i pertla. O, tako me mami njena čokolade, moram je dobiti. Znam, napravit ću konopac za svoje žvake. Tako, a sad ću baciti. Super! Uhvatila sam, a ona nije ništa primetila. Hej, šta to radiš? To je moja patika. Vrati mi je. Ne može. Ojoj. Tako ti treba. A ja ću nastaviti da jedem svoju omiljenu čokoladu. Sa mnom je sve u redu, samo što sam malo u čokoladi, ali to je čak i dobro. Mogu je pojesti. Kako je ipak ukusna. Megi me namjerno zavitlava svojim slatkišima. Dobro, poješću sve što imam na licu. Barem nešto. Wow, to je velika flaša sa tečnom žvakom. Ogromna je. Blago meni. A Megi ima 3 male flašice sa čokoladom. Da, dobila sam tečnu mlečnu čokoladu. Baš je ukusna. Hej, šta radiš ovde? Marš odavde. Zašto nećeš da me častiš? Dobro, otvorit ću svoju flašu i iscediti žvaku iz nje. Tako ukusna, sviđa mi se. A sad ću napraviti balon. Da, ekstra, sviđa mi se. Čekajte, a šta ako sipam čokoladu u čašu? Tako će mi biti mnogo zgodnije da je pijem. O, prelepo. Smislila sam. Treba mi više čaša. Da, poređat ću ih ovako i napuniti gornju čašu. Divno. Pogledajte kako lepo curi čokolada. O, nevjerovatno. To je to.
A sada mogu da pijem i jedva čekam. Blago meni. Presrećna sam. Kako je zavidim, hoću i ja čokoladu. Dobro, ponovit ću za njom i uraditi sve isto. Poređat ću čaše, tako je. A sad ću sipati žvaku. Čekajte, zašto žvaka ne izlazi? Hajde, čekam te. Hajde. Meg je već popila skoro svu čokoladu, a ja sve pokušavam da sipam žvaku. To nije fair. Kakav smor. Šta je? Čekajte, o ne, šta je sa žvakom? A zašto sve na stolu, a ne u čašama? Kako to? Šteta, nisam ništa probala. Tako lepa kuglica. Izgleda da Meg ima istu, samo čokoladnu. Ne mogu da uzmem sa stola, kao da je zalepljena. Pokušat ću sada ruke. Hajde. Ne razumem šta se dešava ovde. Jadna, nemaš sreće? A sa mojom kuglicom je sve u redu. A nije zalepljena. Pobedit ću ovaj dvoboj. Treba će mi ovaj alat. Da, sad ću je odlepiti od stola. Izgleda da sam preterala. Šta si uradila? Sad ni ti ni ja nemamo kuglice. Jao, vidi, lete po sobi i gađe nas. To je bilo neprijatno. Izgleda da imamo potrebu. Upoznajte našeg neponovljivog šefa. Ona neverovatno dobro kuva. A to je naša slatka bakica. Ona odlično sprema domaću hranu. A to je starija sestra Vivian. Ona voli samo da igra igrice. Ali mi počinjemo kulinarski izazov. Hajde da krenemo. Ja sam gladna, hoću tortu, jel može? Naravno, sve će biti urađeno. Dakle, treba mi mali okrugli kalup. Napravit ću rupu u kori. Tako je. A sad ću sastaviti tortu. Koristit ću čokoladni fil. Ponovit ću tako nekoliko puta i to je to. Torta je spremna. Ali to još nije sve. Treba je premazati filom s polja. Tako je. Razmazat ću sve. To nije teško. Eto, ja sam završila. Hej, zašto sam sva u filu? Šta je bilo, bako? Jao, izvini, draga, pokušavam da umutim šlag. To nije tako lako kao što se čini. Dakle, stavit ću svoj šlag na tortu. Odlično. A sad mi treba moj domaći džem. Gde? Evo ga. Baš je ukusan. Dakle, stavit ću ga preko, tako je. I pokrit ću tortu čokoladnom mrežom. Gotovo. Viviana, šta si ti smislila? Ja imam odličnu ideju, bako. Vidi, napravila sam tortu. A sad ću ubaciti poki štatiće unutra. Tako je. Zatim ću dodati žele oči i usta. To podsjeća na ježe, jel da? Bako, tako smešno vičeš. A Vivian, to je monstrum. Ajoj, a vi nemate pojma. Dakle, ostalo mi je sipati u sredinu lep sirup. Da, izgleda divno. A zatim ću ukrasiti tortu bombonama Maltesers. Ja obožavam ih. I ne samo ja, sigurna sam da će mala biti oduševljena. Lilian, probaj, izaberi najbolju tortu. Treba nešto smisliti. Buba švaba, sad ću se uplašiti. Ona se upravlja daljinskim. Sad će biti. Kakav užas! Ajoj! Bako, šta je sa vama? Ne, to je buba švaba. Treba je se rešiti. Dođi ovamo, sad ću te prebiti. Eto ti. Nikad više ne dolazi u moju kuhinju. Jesam je prebila. Ajoj, evo je. Eto ti još. Ajoj. Ne. Šta sam uradila? Uništila sam torte. Šta se ovdje desilo? Moja torta? Šta je sa vašim tortama? Ne, ova je sva razbijena. Okej, probačuje. Nije nešto. Šta je ovdje? Buba švaba! Kako odvratno! Ova torta je pobedila 100%.
Da, pobjeda je moja. Super. A sad mi spremite kokice. Molim vas da se potrudite ovog puta. Jel može? Naravno, sestro, treba mi toster i tegla sa zrnama kukuruze. Sipat ću zrna u toster. Tako je, šta više? Dosta, a sada uključujem. Nadam se da ću uspeti. Hajde. I... molim vas. Pogledajte. Napravila sam tostovi od kokica. Ups, izvini, bako. A šta je to bilo? Izvini još jednom. Dakle, tost ću premazati čokoladom. Tako je, sipat ću što više čokoladnog sirupa. A sad ću dodati žalemede. I opet čokoladni sirup. Pokrivam sve drugim tostom i tada, bako vidi. O, to izgleda baš dobro. A ja imam obični kukuruz. A treba ga ugrejati senom. Tako je. O, gledajte, kokice pucaju. Super. To miriše baš dobro. Ja sam zadovoljna. Napravila sam za Lilian 2 komada. Ona će biti oduševljena. Preliću sve domaćim džemom i to je to. Lilian ga jako voli. Džema nikad nije previše. O, divno. Jo, šefe, šta radite? Ja bacam kukuruzna zrna u aparat za kokice. Tako je, odlično. A sad mi treba lep prašak. Oni imaju različiti ukusi. Od svakog praška će ispasti žvaka. O, da, odlično. Dakle, sipat ću sve u aparat. Želim da napravim šarene kokice. Tako je, a sada uključujem aparat. Hajde da vidimo šta će ispasti. Da, uspela sam, svaka mi čast. Lilian, možeš da probaš i da izabereš pobednika. Naravno, svaka vam čast. To je to, sendvič od kokica. Probat ću. To je ukusno, sviđa mi se. A šta dalje? Wow, to izgleda jako dobro. Obožavam voćni džem. Jako mi se sviđa. Wow, a šta je ovo? Aparat sa šarenim kokicama. Neverovatno. Dakle, izabrala sam pobednika. To je Baka. Stvarno? O, hvala, draga. Pobeda je moja. To. A sada želim burger. Tako sam gladna. Naravno, draga. Počet ću od sira. Treba će mi par komada. Odlično. A zatim mi treba paradajz. Treba ga tanko iseći. Super. A posle ću iseći avokado. Pogledajte kako lepa boja. Zatim uzimam leveno meso. Formirat ću pljeskavicu. Super. I napravit ću rupu u sredini. Tako je. Ispržit ću pljeskavicu u tiganju. Sa obe strane obavezno. A u sredinu ću razbiti jedno jaje. Tako je. Sada sklanjam pljeskavicu i stavljam sir u tiganj. Sačekat ću malo. Kad se sir istopi, mogu sastavljati burger. Treba mi salata, pljeskavica, sir, paradajz, avokado i to je to. Stani, Vivian, to nije za tebe. Tebi mogu da dam samo salatu. Uj, pa dobro. Mrzim povrće. Došla mi ideja. U frižideru je bio sladoled. Da, evo ga. Baš je lep. Dakle, sladoled će mi trebati za moj burger. Uzimam kolač. Preko stavljam sladoled. I opet kolač. A sad mi trebaju slatke konfete. Sipat ću ih na sto, tako je. I sad ću uvaljati svoj slatki burger ovim konfetama. Ponavljajte za mnom. Moj burger će biti najlepši. Ne moj. Ne, Bako, moje boli. Ne želim da vas razočaram, ali moj burger će biti najlepši. Treba se samo presvući. Da, to je moj specijalni kostim. Dakle, izvadit ću višle i pljeskavice. Stavit ću ih na roštilj. Tako je. Ostalo je malo sačekati.
Mislim da je dovoljno. Može se vaditi. Kakav miris. Da, stavit ću sve na tanjir. A sad ću sastaviti burger. Moj burger će imati puno slojeva. Da, tu je burger i hot dog. Šta može biti bolje? Zatim ću dodati sosovi, sen i kečap. Preliću moje jelo. Tako je. Da. To je stvarno dobar burger. Pogledajte. Wow, sve izgleda jako dobro. Probat ću prvo ovo jelo. Šta je unutra? Što? Avokado? Odvratno, mrzim ga. Šta je ovdje? Pa to je slatki burger. Probat ću. Super, obožavam sladoled. Ali htjela sam običan burger. Wow, kako veliki. To je nevjerovatno. Jako mi se sviđa. Odlučila sam. Šefe, pobjeda je vaša. Čestitam. Hvala, draga. Znala sam. Tako sam gladna. Ali gdje je treći učesnik? Izgleda da je to on. Ko je to? Ćao, ja sam robot. Hajde da počnemo. Robot mi još nije kuvao. Dobro, prvo jelo je torta. Super, baš me zanima kako će kuvati robot. Za početak treba odlučiti koju tortu ću da spremam. Sve ove torte je spremila veštačka inteligencija. Ova odgovara. Treba mi postolje za tortu. Odlično. Uzet ću čokoladne kore i staviti ih na postolje. A sad ću premazati sve kore kremom. Što više fila, torta će biti lepša. Zatim mi treba srebrni čokoladni sirup. Pogledajte kako lepo curi. Ali to nije sve. Zatim mi trebaju oči. Stavit ću ih na tortu. Ovako. I srećan osmeh. I uši. Čak i roboti imaju uši. Samo što su moji posebni. Stvoreni su da hvataju signal. Jo, kako slatko. Također sam pripremio cake popsi. Moram ih napuniti strujom. Odlično. Ubacujem ih u moju robot tortu. Sad i ona može hvatati signal. Robot je zadovoljan. Šefe, a šta je kod vas? Mali robote, pokazat ću ti pravo kuvanje. Nažalost, robot to nikad neće ponoviti. Prvo ću uzeti aparat sa šarenim Skittles bombonama. Treba mi bombone različitih boja. A sad ću ih lepo poređati na torti. O da, savršeno. Sad mi treba tegla Nutelle. Ne mogu da je otvorim. Robote, možeš li mi pomoći? Naravno. Dajte mi malo vremena. Pogled može napraviti rupu u poklopcu. Gotovo. Sad možete lako otvoriti teglu. Hvala, robote. Odlično si ispunio zadatak. Dakle, sipat ću Nutellu na tortu. O da, savršeno. Uzet ću etiketu od Molinih omiljenih bombona, da odmah zna od čega je torta. Kako je lepo ispalo. Da, šefe, tvoja torta je zaista prelepa, ali moje će biti bolja. Sipat ću na tortu plavi krem. Imat ću tortu u obliku jednog poznatog lika. Uskoro ćete ga vidjeti. Dakle, stavit ću oči i sipati puno čokoladnih kolača. Obožavam ih. Sve je uspjelo. Cookie Monstrum je spreman i sama bih ga rado pojela.
Ko je razbacao kolači? To nije u redu. To je smeće, smeće, smeće. Moram baciti to. Uključujem svoju supermoć, koja će uspremiti sve mrvice sa stola. Robote, šta radiš? O, uspremio si sve mrve sa stola. Super, hvala. Molly, probaj. Wow, vaše torte izgledaju super. Oho, znam ovog lika. Obožavam ga. Ali prvo ću probati tortu sa Skittles. Wow, prelepo. A sad ću probati ovu tortu. O da, obožavam ovi kolači. Prelepo. I kore su baš sočne i mekane. Ostalo je probati tortu robota. Udara me struja. Pobedila je ova torta. Stvarno, tako sam srećna. Hvala, hvala. Svaka čast, Jess. Sada želim piletinu. Tako sam gladna. Požurite, molim vas. Odlična ideja, Molly. To je zaista cool. Treba mi jedna piletina. Preliću je ukusnim sosom da bi bila sočna. Razmazat ću sos i staviti piletinu u rernu. Baš je zgodno imati rernu u sebi. Gotovo. Može se vaditi. O, da. Piletina se savršeno spremila. Ispalo je čak bolje nego što sam očekivao. Sad mi treba povrće. Šefe, pomerite se malo. Hvala. Paradajz mi također treba. Crveni ću skloniti za sad. A žuti ću iseći na lepe komade. Da. A sad mi treba daska. Iscedit ću na nju kečap i sen. A zatim staviti paradajz. I piletinu naravno. Serviranje je bolje nego u restoranu. Robote, možeš li da ispečeš moje meso, molim te? Naravno, nije nikakav problem. Trenutak. Treba mi nekoliko sekundi. Gotovo. O, ne, sve je izgorelo. Molly se to neće svidjeti. Prijatno. Opa, završili ste. Kako je sve lepo. Osim ovo, to neću jesti. A ovu piletinu ću rado probati. Wow, baš ukusno. Poješću svaki komad. Da, piletina je spala tako nežna. Što? Nema više? Ali nisam se najela. Dobro je što imam još jednu piletinu. Miriše baš dobro. Probat ću batak. O, da. Fantastično. A robote, tvoje jelo najbolje. To pobeda je moja. Pobeda je moja. A sada želim koktel. Laži, Molly. Izvadit ću epruvete sa najlepšim sokom. A sada dodajem tajni sastojak. Evo ga. Neću vam reći šta je to. Ostalo je samo promešati sve u šejkeru. Mešam, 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 mešam. Završio sam. Odlično. Sada mogu otvoriti. Ubacujem slamku, ukrašavam pomoranđom i može se probati. I ja imam super ideju. Koristit ću gazirani sokovi. Prvo ću promešati sve zajedno. Super! A sada treba dodati što više omiljenih bombona Molly. Svideće joj se? Da, ekstra.
Ostalo je dodati mentos i to je to. Pretnja, to treba uništiti. Uništiti, proces uništavanja je pokrenut. Hvala robote, spasio si me. Ali čime da poslužim Molly? Pa, pošto nemam koktela, daću joj običnu kolu. Nema veze. Ja sam napravio mlečni koktel. Ostalo ga je sipati u čašu. Wow, pogledajte kako lepo izgleda. Napravio sam šarene koktele sa voćem i bobicama. Molly, možeš da probaš. Oho, koliko različitih koktela. To izgleda dobro. Ovo? Samo kola? Ozbiljno? Pa ništa posebno. Kola je uvek ukusna. A sad ću probati koktel sa parom. Izgleda zanimljivo. Kako čudan ukus. Šta mi je? Ne sviđa mi se. Dakle, konačno mogu probati posljednji koktel. Wow, pa tu je toliko ukusa. Baš mi se sviđa. Neverovatno, to je nerealno. Šefe, ti si pobedio. Da, pobeda je moja. Molly ima odličan ukus. Ja sam već smislila šta želim. Sad ću vam poslati ovaj avion sa mojom željom. Hvatajte! I da, uhvatila sam. Ajde da vidimo šta je nacrtala Jess. To je torta. Da, jede mi se tortica. Dobro, ja već počinjem da spremam. Dakle, meni treba Barbie. Ona je tako lepa. A Jess obožava lutke. Ti sedi ovdje. A ja ću se pobrinuti za tortu. Ona je već sastavljena. Ostalo je dodati roze fil. Da, i razmazat ću ga lopaticom. Tako je. Odlično mi ide. Oho, Barbie, jesi odlučila da mi pomogneš? Wow, hvala ti puno. Obožavam te. Sada Barbiku treba ubaciti u tortu. A dalje uzimam hladnu fantu. Evo je, ona se tako zaladila da se pretvorila u žele. Moram probati. Ovo je baš ukusno. Ovo sigurno treba istisnuti u tortu. Moja torta sada podsjeća na pravi bazen. Dodat ću još malo ukrasa i to je to. Gotovo. Nije loše, ali moja ideja je bolja. Za početak ću napraviti labubu od marcipana. Eto, gledajte kako dobro izgleda. Svaka mi čast. Stavit ću ga na moju tortu. Ja sam oduševljena. Šefe, pogledajte. Danny nije ništa smislio. Čak ni čokolade ne može da izlomi. Sad ću, speću. Još malo. Kako je tvrda. Dobro, imam bolju ideju. Meni trebaju moje rukavice Hulka. Nijedna čokolada neće izdržati. O ne, ja se plašim. I ja. Udaram. Tako je. Oho, kako si jak. Dakle ti toliko snage, Danny. Još malo i... završio sam. Dakle, prebacit ću sve u činiju. A zatim mi treba rukavica Ironmana. I stopit ću svoju čokoladu, tako je. A sada može da se prelije torta. Da, pogledajte kako lepo curi čokolada. Tako je. A sad ću sve ukrasiti KitKatom. Obožavam ove čokoladice, baš su dobre. Da, moja torta izgleda ekstra. A odozgo ću staviti mog omiljenog Hulka. Evo ga. On će odlično izgledati na vrhu torte. Ali nešto nedostaje. Da, sipat ću M&M's bombone. Tako je. Gotovo. Takvu tortu bih i sam probao. Danny, stani, to je torta za mene. Da, tačno, upravo si. Onda probaj brže. Wow, a vi
ste se odlično snašli. Probat ću prvo ovu tortu. Izgleda jako lepo. Wow, kako je šarena. A kakav je ukus? Oduševljena sam. Mnogo mi se sviđa. O, a ko je to? Labubu, baš je sladak. O, i ukus je ekstra. Zadovoljna sam. O, čekajte, šta je to? Hulk? Dobro, sad ću probati. Wow, unutra je zeleni fil. O, to je nešto neobično, ali sviđa mi se. A kakav je Hulk? Da li može da se jede? Je li to prava igračka? Pa ko stavlja u tortu nestive stvari? Dobro, probat ću sljedeću tortu. Ja obožavam Barbie, ali najbitniji je ukus. Da, to je jako nežno. Sviđa mi se. Stavljam like. Ali pobedu dajem šefu. Hvala, Jess. Baš mi je drago. Njam, njam. Obožavam lizalicu. Vi čekate novi zadatak? Dobro, hoću pomfrit, jel može? Da, ja već znam šta da radim. Prvo mi treba krompir. Sad ću ga iseći uz pomoć specijalnog alata. Evo ga. Ja moram samo da okrećem. Tako je. Da, moj krompir će biti u obliku opruge. Sad čekajte malo. Sad ćete sve vidjeti. Da, izgleda baš onako kako sam htjela. Sad ću sastaviti sve u krug. Tako je. I ubacit ću štapić. Pogledajte šta sam dobila. Krompirna lizalica. O, šefe, super! A šta dalje? A sad umačem se u fritezu i pršim. Odlično. Vreme je da serviramo jelo. Dodat ću malo kečapa i senfa. Eto, moje jelo je spremno. Tiffany, a šta ti radiš? Ja sam skuvala krompir. Sada treba dodati bibera i soli. Eto, zatim ću dodati malo brašna i izmiješati sve. Odlično, treba raditi aktivnije i još aktivnije. Treba mi pire. Eto, savršeno. Napravila sam pravo testo od krompira. Miris je super. Ostalo ga je razvući. Uradit ću to uz pomoć okladnje. Zatim ću iseći lepa srca. Nije loše, ali nešto nedostaje. Da, znam. Danny, daj mi Cheetos, moram da ga izmrvim. Eto, sada imam odlično paniranje. Uvaljat ću svoje srce u Cheetosu i staviti u fritezu. Tako je. Ostalo je sad čekati kad se sve isprži. Može da se vadi. Lepota. A šta je ovo? Zašto se po celoj kuhinji razleće ljuska? Ja sam odlučio da očistim krompir. Uradio sam to uz pomoć bušilice. A sad ću iseći krompir. Tako je. Ja sam pravi ninja. Sad mi treba malo vatre. Kakav miris. To je to brzo i efikasno. Prebacujem sve u kutiju u obliku dinamita iz Minecrafta. Stavljam kolu i čašu i ja sam završio. I ja isto. I ja? Jess, možeš da probaš? Prijetno? Wow, sve izgleda tako lepo. Hoću da probam ovo srce. Nije loše. A šta dalje? To liči na moju lizalicu. Da li je ozbiljno od krompira? Nevjerovatno. Sad ću da probam. Da, zanimljivo. Sviđa mi se ukus. I konačno posljednje jelo. Ukus je super. Čekajte, šta je to? Tu je kola i čaša u obliku dinamita. Hoću da probam. Da. Krompir i kola. Savršena kombinacija. Da, Danny je pobedio. Čestitam. Da, pobede mu je. Svaka mi čast. Hvala, Jess. A sad mi spremite jelo sa dugom.
Naravno, ja sam savršen kulinarski robot 3000. Mogu da spremim svako jelo. Pozdravljam svoje konkurente. Kako si super, ćao, ćao! A koji je taj muškarac? Šef? Zdravo, šefe. Zdravo, robote. Gledaj pažljivo. Sad ću stvoriti pravo remek delo ispred tvojih očiju. Uzet ću šareno testo i scediti ga na pleh. Tako je. Sada šaljem se u rernu. Napravio sam šarenu koru. A vreme da dodam fil. Što me tako gledaš, jeli? Pa dobro, nastavit ću da radim. Sipat ću fil na koru, a zatim razmazati sve. Tako je. Ostalo umotati sve u rolnu. O da, uspeo sam. Gledaj, robote, tako se to radi. Sada i ja želim da napravim svoje jelo. Sipat ću u kalup raznobojno testo. Koristit ću različite boje. Šefe, da li gledate? Da. On može da napravi bolje jelo nego ja. Sada mogu staviti sve u rernu. Šalim se, ja sam i sam rerna. Dodat ću malo vatre i sklanjam kalup. Zaboravio sam da smanjim vatru. Kora je izgorela. Robot plače, robot plače, robot plače. Ne brini, robote, svima se dešava. Čekajte, a što ja da radim? Tačno! Mogu da uzmem gotovu tortu? To je genijalno, jel da? Otvorit ću tortu, baciti poklopac i to je to! O ne, da li sam slučajno bacila tortu umjesto poklopca? Kako to? Vi ste luzari. Šta je? To je istina. Nama će sve uspeti. Gloria, ne plači. Uzmi šećernu vunu. Šećerna vuna? Hvala, ja je volim. Baš je ukusna. Pada. Došla mi je ideja za jelo. Mogu staviti šećernu vunu u poklopac za torte, ali treba mi više vune. Robote, tako mi je tužno. Mogu da ti dam šećernu vunu. Izvoli. Hvala, robote. Ostalo mi je bolje. O ne, opet mi je tužno. Odlično. Kako mi je tužno. Moj plan radi. Super. Mogu li dobiti još vune? Da, uz pomoć vune robota mogu napraviti svoju tortu. Da, mislim da je dovoljno. Sada okrećem i skidam poklopac. Uspela sam. Baš je lepo, da? Da, ispalo je sjajno. Ozbiljno? Dobro, Jess, probaj. Ju, šta je to? Izgorela kora? Miriše odvratno. Okej, probat ću malo. Fuj! Gadno! Treba hitno pojesti nešto lepo. Šta je to? Neka rolna? Izgleda super. I ukus je dobar. Da, topi se ustima. Ekstra. A šta je ovo? Kako zanimljiva torta. Pa ona je napravljena od vune. Neverovatno. Ja obožavam šećernu vunu. Ovo je pobjeda. Čestitam, Gloria. O da, pobjeda je moja, to. Hvala, robote, ti si najbolji.